iz Botunje kod Brusa preko Niša u Beograd. Evo su naše devojke. Gde su naši mladići? Ajmo i domaćini. Pa čao. Kako si? Ćao, Krla. Ćao, Milane Staro. Nemoj da slikaš kad se čistimo trunjaj. Nemoj da slikaš. Znaš šta, možda je on i dobar, nego ovo daje takav utisak. Znaš, ja kada gledam ono, ja okej, kad što sam i videla si. Ali kad budeš skinula slike, onda pa ništa, pazi, imamo Pa svi, dobro, ćemo da. razmeniti. Cigarovi su, ja Pa, gledam ima, kako je ima. cigaru svi. A ne sme? Ne znam, nešto me pa ne gleda popreko. Koje si ti kaže, Ne pušite gospodine. a ne, on se par puta trovao cigarama, pomoć da zbog ga. Pa jebi ga. Napravilo da ostaviš cigaru. Trovanje. Ne, to je bilo još u gimnaziji. Možda si imao lulu, ti gledam cigaru. A, ono, foliranje. Da. Dosadilo ti da čistiš lulu. Znam ja to, prilike. Profesor Stevađan i Že stalno pušio lulu, znaš. I ako ga ne vidiš na hodniku, osjetiš miris lule i znaš da je na poslu, znaš. Međutim, prestao je, rekao profesor, pa to je baš bilo divno. Kaže, ono, dosadilo mi, kaže, da čisti. Zato ja kažem, bani, dosadilo mi da čisti. Danče, šta ti radiš? Evo sad idemo da snimimo. Kako ti je to Krle pitanje? da snimimo parket. Ovo će da ide kao reklama. Idemo da ga snimimo. Verica me strače preslišala. Biće kao kosmodisk. Ovu reklamu za Kosmodisk pre neko jutro. Nemojte kupujete od ovih što donose na vrata Kosmodisk, jer to je prevara, samo original. Znači, terena kad on igra i nije bio tamo, on bio mu je klinac i dobio sam njegov mobilni. I na mobilni sam mu poslao, čuo sam da je u Sloveniji, na mobilni sam mu poslao poruku da se i ja... Ponavlja više Ovo neće doći ovo Detlinger, bili je to u piću. I onda... Što razlog nisi slušao ono što sam ja. Ćao. Gdje beše Detlinger, čuo sam da je negde jedan. Da ću. I jel pikavce u džep da stavljamo ili... Jedno ima monarska Ne se ugasio. To je negdje. Tvoj deo je sigurno. Ja imam ono 20-icu. Tvoj deo sigurno toliko. Imam 20-icu u metalu, imam ono 4 od 5, to sam ti rekao. Ja ću mi neko još 10 I dinara. do kraja leta skupit ćeš ostatak. Možemo doći. Ovo je, ček da vidim, ček da vidim. A, Đoše, ti si. Pa ne bi ga na slici onda pa ne možemo. Dobar dan. Gde si Dudo? A mi gađemo dalje park i je rad. Samo što dole. Gde si? Dedi. Znam zove. Ko je? Mirka! Drago mi ko si me prepoznao odmah. Bravo. Vidi je meni. Ne, jesi me prepoznao, a? Tebe već 1000 žena. Gde si? Ljiljo. Koje su mi dobri. Gdje si žena? Čime li zove bavi, kad je ovo je poredno. A ti Se ovlažio, jesi? Te prvo smiram, aj moj. Vidi njega, jo! Gdje si, Milore? Kućo, vidi ga. Vjerujem domaći. ne budu Hvala ti. Ja napravim neku tortu, pa sad rekao čisto, rekao da ne dođe praznih ruku, Te znaš, nikad je prepoznao reč. Šta ti je život? Pa gde si, Milovana, kuće, živi čovek? tebi mene najteže. Tako bre. Dobro, molim. Ali je vreme predaj. Kao i One koje su bile crne, sad su plave. Kako da vas prepozna čovek, ovo bre. Oni koji su crni, sad su beli. Kreće kopanik. Vodi pivo oko sebe, pivo. Hoću čašu piva. A koja firma, koja firma?
Ma ne kao fizička lica. Bre, sve ste bile fine u srednjoj školi. Sad sve počne da piju. Molim te, ja mislim da su mi, neću zahvaliti ga svog konja, stvarno kako imam iskustvo s drugima, mi Moramo jedno. Pa majke, jedino ne dao se, razumeš, on meni poslao samo mail, ovdje se nalazimo mapa kod Ljube, ja rekao znam restoran kod Ljube i ja se uđem u restoran kod Ljube, razumeš, zovem ja njega sinoć, rekao ček da preciziram ja to malo, znaš i to, kažemo jo, kaže oko Ljube kući, pa baš ti hvala, rekao što sam neobaveštena, što volim da sam neobaveštena, rekao čovječe što mi ne kažeš ni kad, ni gde, ni šta, ni kako, ni... Kako je nama svima bilo jasno da odmah kod njih. A ja sam to samo video, snimila ono mapica Čudno da ulazi u tišini, ja sam očekivao za vama. Pa ne, Siliću! Ćao! Ćao! Kažem. Muško je, kažem. Pusti kragnu, da podigla ti se kragnu. Da. Sjadarko. Sad sa dečacima. Ćao. Dobar. Sine, šta da ti ga? Od tebe vas najviše mrzim. Počeo je već da ga tupi, još nije seo. To je moram ozbiljno da to pričam. Gdje ti ženici? Ja nju vidim, ja nju znam sa tenisom. Znaš, nikad je nisam, ali ono znam ko je. Znači tako. Ti, čine si dođe. Evo. Odnos se zati. Evo. Pa dobro, dosta treba. To je lepo. Dosta. Sam ja bio jebao. Zavuko si se negde s nekim pančiću. Ama gdje ti radio? On nije na Školi? Koju školu? Vas dvoje. Na nekom gradilištu. Evo ja tebe, jebe. Vozni red. Pa zar može? Samo je napredao, ćao. Samo je napredao sa kolima, je. Luto sam dosta. Bravo. Ko je ovo pustio? Moja žena. Lepi. Ovdje nas neko za ja. Iz 40. Gdje si pas? Lot, vađukel. Da. A? Da. Vidiš van, Vitka. Misliš liči na tebe? Da. Speku sam si, ili smo do jedan tenis, zapetao sam. Bravo. Bravo. Brate moj, isti s***. Ko je rekao da nema piva? To sam ti ja rekao. Daj pare. Gdje je ta prodavnica? A dao si pare. To je u pitanju. Jeli si brzi do prodavnice? Sve mi pare uzeo. Koji? Onaj spolje. Ne znam gdje je. Tamo, idi tamo mu žena, idi ti lepo tamo kod domaće. Ako hoćeš Pa, ne znam kako si naviko je. Ćao. Ajde po redu. Terza, bili. Ti? Šta si tu? Ja sam konobar, nisam ja sam Ko je konobar? Sanje, brate to koristi. Evo ili tako. Jeste li? Ti porasto još više, a? Sigure. Umre, mora na prste se dižem. Pa mi stolki bio čovjek. Pa nisam, sad sam se smanjio. Sad sam se smanjio. Rekao čekaj. Si vidjeli da piše loše, jebi ga loš povod, ali jebi.
pa sam znao ga znaju. Prepoznao bih. Ćao, čao. Si neki. Ajde se pozdravim sa svima. Kako da ne, bre, idemo se čovjek, jebote, pozdravi se devojka. Ajde, krsna Pa zajebavaš, jebote. Ajde, u pičkova. Što imaš neki herpes da ne znamo, šta? Pa jebote. Ja želim da i vi. Tanča čeka se ljubi, s tobom priča celo popodne, jebote. Zdravo. Gde si Milan, čao. Gde si? Fuck you, bre. Kako si? Gde si me? Pa evo, malo kasno. Gdje si ljubimo? Čao, ne. Vuković Ivan. Ivana Vukotić. Da, Vukotić. Ispod tebe živi bre. Bre, oni što s nama uradi. Treću godinu, pa i po Treći razred sam. Ispod tebe 500 metara dole na izbedu. Bio s nama na treću godinu ekskurziji bre. Ne znam. Kad mi iznerviraju Pa nisam bio na ekskurziji, jebe. Nisam bio na ekskurziji, to mi je veliki minus. Moj život bi krenuo potpuno drugim putem da se to desilo, ali vidiš, tu je došlo do razdvajanja svetova, je. Da. Možda da je Vojka kriva za to, a? Biće. Znaš da se sad dopisujemo, znam da se nešto naljutilo na mene, znam 100%, i onda smo prekinuli, pitam ja nju, ne znam. Ona pita mene, reku, stvarno ne znam. Ne znam da ga jebeš, ne znam razlog. Znači niste više naljučeni, ajde daj bre, Alo, ne pričaj poslala više mi to. juče mail i onako nehajno 17.560 km je taj Down Under njen equivalent jebi ga dole udaljen odavde jebo. Znači ovdje kažem, kad je počeo da se rasušuje, ja gledam svaki dan putina sve veća, kosa sve manje jebo. Ne valja ti to tako Samo ne valja, a? Nič nije dobro, a? Jao, mora da dođe. Da, bubri, a? Majke ti je. Još povremeno. Da. Živa stvar. Živa. Jao, kad dođe na taj tenis meč tebi. Neću da kvarim snimak, pa čuti. Jeli, Ljubo, jel zoveš? Da nas rasporedi sa različite strane. Da. Ne mora neko da sudi. Ja ubacio loptice sa strane. Sigurno će budeš... Četiri oka. Pitaj! Ovo je već ogrlo. To je Stubić kod 11. aprila. Znaš da njega najviše zanima, mislim. Opro ga Tanča, brate, za sušta. Budala to se reduje, tako se Ja non stop nešto radim, moram. A volim da jedem još, najgore tome je. Pa imamo nešto malo jedem. Ogrebat ćemo se ovdje od nekih djevojčica. Nisam nekako volim da jedem, volim da jedem. Volim ja da jedem, jebi ga na kevu, ali... Evo, vidi. Volim ja da jedem čovječe, ali kažem ti, non stop se bavim nečim. Znači ja bi danas da nije išli na tebi kad sad vozio rolere, da nije ovo. Moraš sad da jedeš mjesto rolera, jebi. Jebi ga, čuti ti, bolje. Sedi tu, čuti, nabade šatkovicom, jebi ga i ne zajebavaj. Da, ti nas iskulirao, ti si ono najkulturniji u... Ne, daleko bilo, kako ti. Ne, nego... Nervozno sutra putujem, pa sam ono malo... Kad krećeš? Izvini, samo pokupim ovi. A? Koliko mi sad? Mene je koren Vukovac. Šta fali? Ali pusti korene, ipak je bolje Grčka, jel? Ne, bio sam, znaš šta mi se desilo? Ja volim juni, znaš, to nije gužva. Šta fali stari tu? godišnji odmor. Inac mi ovaj mlađi imao 2 godine, sad ima 5. I odemo u junu, negdje od 15. juna do pred 2-3 godine kad smo bili u Budvi. Naš apartment se odmah prepodne imam strica u Budvi, malo u Budvi sa Majom. Popodne odemo na jaz, ono Peštana, tamo me poče, super. 3 dana tako, znaš, 3. dan kiša. Ajde, jedan dan, drugi dan, treći, poludo sam. A ono, znaš, dete 2 godine u apartmanu, znaš da radiš cijelo dan, sad čekam prestane kiša, ja s njim u kolica, ajmo da prošetam bar malo kiša, jer skloni se u kafić, ono, na kraju
taksi zoveš, ajde jebi ga, idem nazad, ne može se skloniti. Katastrofa, 7, još mislio posle u povratku kao ajde na Zlatibor, nemamo. Joj, si izvadio zeleni karton za ove Stepce Makedonci? Treba samo još za Bosnu. Pa to. Mislim, prodat ćemo se kao red neki. Čekaj, koliki pa složim samo da... Kako se zvaše glumac na koga on liči, evo da Alzheimer. Dustin Hoffman. I bre, u pičku ubaci mi tog Alzheimera. Šteta što ti Zorica nije došla, jel? Dobro. Tebi je trebala Zorica. Nije, meni ko je treba dođe došao je. Bolje Alzheimer. Kaže, uđe u kafanu, Parkinson, naruči pivo i proste. Uđe Alzheimer, naruči pivo i popije. Da. Bolje Parkinson. Da, ali na fejsu mi ne. Preskočio te lako.